Da li starenje može da bude lepo? Ako pogledate ovu fotografiju, onda vam je potpuno jasno da to kakva je starost zavisi dobrim delom od toga kakva ste ličnost. Koliko vam je širok osmeh u duši i na licu. Petar Jončić, naš Petar Jončić, autor je nekih fotografija koje su na izložbi Lepota starenja u Parobrodu. Dobro jutro, dobrodošao. Ponosni na tebe, tradicionalno. Hvala. Gde si pravio fotografije koje su na ovoj izložbi i šta si hteo njime da kažeš? Pa to su, te fotografije su nastale, ovaj deka ovde sa ovim ordenom je iz besplatnog puka. Inače, ja mislim da je to bio prvi besplatni puk koji se posle dužeg vremena, ne znam da li se to ranije održavalo u onoj staroj Jugoslaviji, ali mislim da nije, ne znači se. Nije. To je bio taj prvi besplatni puk koji je bio jako zanimljiv, bilo je tu mnogo tih narodnih heroja i tako dalje. Onda je on meni bio jako simpatičan, koji je onako bio doteran, sređen sa tim ordenom i on mi je ispozirao tada. I ja sam njega, tako da kažem, snimio. Imao sam tu fotografiju jako dugo i kada je došla ta izložba koja je, znači, žirirana, koja je imala umetni, tako da, mislim, bilo je jako puno fotografa, mnogi nisu uspjeli da prođu sa fotografijama i tako dalje. Ja sam tu dobio takozvanu pohvalu, to se vodi kao četvrta nagrada, tako da kažem, za tu kolekciju, te tri fotografije. Ove bake su snimljene u Leskovcu. Inače, kad je bio summit fotografa pre isto 4 godine, ja sam u jednoj stanici prolazići, vidio njih kako sedi, čeka autobus i čavrljaju. I najviše sam slikao zbog te treće bake koja je imala jedan ovako neobičan izraz lica, vrlo interesantan, ne možemo da odradimo baš šta on predstavlja, ali kad sam nju video kako priča, rekao sam ovo će biti sjajno zato što ona pravi tu taj kontrast, kako se zove u celoj toj, kako u nekoj relaksirajućoj atmosferi kod tih starih gospođa koje sede na stanici i čekaju autobus. A ova treća fotografija je posebno zanimljiva, to je na Staroj planini inače snimljeno. Kada smo se vraćali, prolazili smo kroz to jedno selo koje je skroz napušteno sa puno tih starih kuća i ta jedna starica koja je bila tu, ona je videla da mi fotografišemo te kuće, onda je došla da se fotografiše sa nama i interesantno je da kroz to selo, ovo što je tu fotografiju čini zanimljivo, je taj put. I ona se hvalila kako je to taj put konačno asfaltiran. Znači, on je bukvalno bio svež kad smo mi došli, možda je asfaltiran, recimo, novi put, i ona je od njega pokazivala, tako je, a selo je totalni raspad, znači, kuće koje su ruinirane, koje su stare, koje, ovo, ono, i tako da, meni je ta njena reakcija zapravo jedna neizmjerna sreća što ima put, iako živi u prilično teškim uslovima kao i svi ljudi u tom selu, i je meni bilo vrlo interesantno, i onda kad sam pravio tu selekciju fotografija, šta da uzmem, onda kad sam nju vidio, a potpuno sam je bio zaboravio, moram priznati da imam i da sam to slikao tada. Ti ne znaš ni za koga njih kako se zovu? Ne. Ne uspostavljaš lični kontakt? Pa ne baš. Recimo, problem je često sa njima, recimo ta starica sa Stare planine, ona je kao, ja pa mogu li da dobijem fotografije? I onda kad sam mi rekao, pa dobro, dajte mi mail ili nešto, ona kao, pa nemam ti, ja si i na kompjuter. Ona je očekivala na starinski da ti njoj doneseš fotografije na papiru. I tako dalje. Tako da ako budem išao na Staru planinu, ponovo jednom pokušat ću da ako je ona još tamo ili ako je živa, ne znam, nisam, verovatno jeste, da uradim. Pa da, nije ona toliko stara. Mislim, ima godina, ali nije toliko stara. Tako da je bio to, recimo, kad bi prolazio, pokušao da dam nekom. Verovatno oni tamo svi se znaju međusobno. Nema tu puno u tom selu, ne znam kako se zove ovaj selo. Zaboravio sam, ali znam kad se ide ka Staroj planini, prolazi se kroz njega. Put ima, to je najbolje. Ali asfaltiran, onako put, baš lep. Što se kaže, lepši nego moj grad. Ja ne volim kad čujem da, znaš, to kažu ljudi koji odu na par nedelja negde ili oni koji hoće da nam kažu kako ne valjamo ništa, da smo mi jedan narod mrguda, da su ovde ljudi sivi, a stranci kad dođu kažu, jo, svi su nasmejani, sve. Vi ste uhvatili toliko mnogo nasmejanih ljudi u starosti. Da, tu ima sjajna fotografija, to su... Da, nisu samo tvoje, sve su dobre i svi se smeju. Da. Pa mislim, suština je u toj pozitivnoj atmosferi, zato je ta izložba zanimljiva i jedna mi je od dražih na kojoj sam učestvovao. Posebno mi se dopalo, jer sam bio, mislim, Parobrod je mesto koje je inače jako prometno i dobro je tamo praviti svakakve izložbe. Bilo je puno posjetilaca i to mi je bilo lako vrlo šokirajuće, jer znam kad dolazim na te izložbe, uvek se skupi samo rodbina, što kaže, i ne bude puno publike. Ovde je baš bilo mnogo publike, verovatno zbog teme. I sam koncept mi se dopao. Zato što, dakle, tretira starost na taj pozitivan način,
i zapravo to treće doba koje je njima jako važno i ukazuje izložba na to da svi oni koji su u tim poznim godinama treba da razmišljaju na takav način kako pokazuju te fotografije. To znači treba da budu pozitivni, da ne treba da gledaju televiziju, da treba da izađu iz kuće, da se druže, ne samo televiziju, ne svaku televiziju, to je htio. Da, ne, ne, ovu našu da, ali znaju, kad ja kažem da ne gledaju televiziju, znaju tačno ljudi na koju mislim. Na jednu mislim i to je sve jasno. Mnogo ti a nećemo reći bio. Koji, tako da, da ne, ćemo ostati korektni. Zna se na što mi možemo da mislimo. Hvala ti za to što si došao, posebno hvala, nego hvala ti za to što pokazuješ da je Studio B mnogo, mnogo više od televizije. Petar Jončić je bio posljednji gost u ovom jutru. Idite i gledajte izložbu Lepota starenja u Parobrodu.